Ja volim kad mi dosta gostiju dođe u studiju, s njima mogu fino da se ispričam. I ovoga jutra prvi gosti su iz Udruženja Kraljevina Srbije. Dobro jutro želim, Anastasiji Žiži, Milanu Miloševiću i Dejanu Bogdanoviću. Udruženje Kraljevina Srbija postoji već odavno, a od kada ovde u Kruševcu vi organizovano radite? Pa, Udruženje Kraljevina Srbija postoji od 2008. Znači, organizovano je od strane grupe studenta u Beogradu, zvala se prvog, znači, Kraljeva omladina, posle je preinačeno ime Udruženje Kraljevina Srbija. Naš gradski odbor ovde u Kruševcu je relativno mlad od prošle godine, evo sad će nekih nepunih godinu dana kako postoji i imali smo do sad za ovih godinu dana niz nekih humanitarnih aktivnosti na teritoriji našeg Rasinskog okruga. Ja znam da je skoro naš kolega, ja mislim baš sa Udruženjem Kraljevina Srbije, išao u Temišvar, tamo ste igrali utakmicu sa Rumunima. Recite mi, da li planirate još takvih aktivnosti? Planira se na nivou Srbije uzvratna poseta Rumuna kod nas. Mi smo se trudili da to bude kod nas u Kruševcu. Beograd vuče za sebe, ali još uvek se ne zna šta će biti. Mi se nadamo da ćemo... Centrala je uvek jača. Centrala je uvek jača, ali se mi nadamo da ćemo ih dovesti ovde. Dobro. Možete li još malo da nam ispričate o aktivnostima koje ima vaše udruženje? Što se aktivnosti tiče, mi se bavimo pre svega humanitarnim radom. Imali smo brojne akcije, dodelili smo mnoštvo knjiga ovde u Kruševcu, našim institucijama i muzeju i biblioteci, školama, specijalnoj bolnici Ribarska banja, njihovoj biblioteci. Mi bismo etovali da pozovemo sve naše sugrađane i ljude dobre volje koji žele da daju krv i tako da pomognu našim ljudima, da se pojave sutra i da daju svoj doprinos. To je prva akcija, tako koja organizuje, prva akcija dobrovoljnog davanja koja organizuje udruženje? Da. Dobro. Anastasija, ti si mlada, ti si student, pretpostavljam, jer je, kao što je rekao gospodin Bogdanović, osnovano udruženje kao... Od strane studenta. Od strane studenta. Da li si od skoro postala član ili... Pa, relativno skoro, ali zastupam ovu ideologiju, tako da pozivam i moje kolege, studente i sve mlade ljude koji imaju slične neka razmišljenja i stavove da se pridruže nama, zato što možemo tako nešto da promenimo i da utičemo. Dobro. Koliko članova ima vaše udruženje ovde na nivou Kruševca? Pa na nivou Kruševca mi imamo negde oko 180 članova, znači koji su popisani kao aktivni članovi. Celo, znači, udruženje na teritoriji Republike Srbije broji negde oko 18.000, znači aktivnih članova, da. Dobro, a recite mi u Kruševcu gde su vam prostorije, gde neko može da dođe, možda da prisustvuje nekom sastanku pa da vidi da li mu se to sviđa ili ne? Naravno, od skoro smo, znači, u prostorijama Srpsko-makedonskog prijateljstva, to je, znači, u ulici Čupićeve broj 11. Te prostorije trenutno još sređujemo, još nisu da kažem, 100% u funkciji, ali za nekih mesec dana bit će što kaže, sređeno, tako da tu ćemo da držimo sastanke i okupljanja. Ja samo da napomenem, znači, sad u oktobru mesecu imat ćemo isto jednu, da kažem, jednodnevno turistički izlet na Oplenac, znači, naš gradski odbor organizuje 15. oktobra. Takođe, kraje meseca, znači 29. oktobra, imamo, znači, veoma značajnu i veoma bitnu tribinu, to je bitno i za naše građane, da napomenem, ove godine narušava se 800 godina od krunisanja Stefana Prvovečnog za kralja Srbije, znači mi smo 800 godina već međunarodno priznati kao kraljevina, znači jedan veoma bitan istorijski podatak i tribinu će držati naši istoričari, između ostalog i član naš gospodin Milan Milošević, koji je po struci istoričar, tako da pozivam građane da se 29. oktobra odazovu, znači bit će u maloj sali pozorišta od 18 do 20 časova. Najavljivat ćemo još o tome, daleko je taj datum. Ja se nadam da ćemo učestvovati još u nekoj emisiji pre toga, da to najavimo, da to je veoma bitna stvar, jedna lepa stvar za naše vrednosti. Da li će ta tribina biti organizovana još negde u Srbiji tim povodom?
Pa što se nas tiče, ovo je naša lokalna akcija. Želja nam je da ovde to organizujemo, a pazite, ove godine sada već u Kraljevu je centralna proslava što se tiče 800 godina krunisanja. Tamo će biti naučni skup veliki, gde će učestvovati najeminentniji srpski istoričari, bit će 7. i 8. oktobra, koliko sam upoznat. Učestvuje i naše udruženje, između ostalog, u organizaciji tog skupa. U susret tome, ajde da pozovemo onda građane da se ipak prvo sutra okupimo na jednoj humanitarnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi u transfuziji, kruševačkoj transfuziji, jer tako, od 8 do 14 časova, znači bez ikakve obaveze pristupanja udruženju, svako može da dođe i da evo svoj doprinos na ovaj način. Zahvaljujem vam se na gostovanju ovoga jutra u našoj emisiji i vi ćete nam uvek dragi gosti. Hvala.